sat ili nešto, pa ću pogledat. Načelno me ne zanima, ali mogu proslijediti dalje pa vidjeti. Morao sam pišat, morao sam baterijicu malo promijeniti na GoPro kamerici. Da. Mislim da ti niti jedeš, niti pišeš. To je skroz dobro. Evo nešto me ipak malo poteralo. Kaj sad? A ništa dalje. Vitlaj desni. Fakat nisam ni gledao kamerom. Desno. Desne gore, ne? Desno je rego. Camino. Kaj je opet u onaj kanal? A nisam onaj turbo. Turbo, samo turbo. Uj. Nemam pojma. Neko izbijanje. Ah. Ah, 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 ah. O majko ti. Daj, frende. Ovako tako s električnim jebote. Ne bismo, lupi si vadim. Lako tako s Cubome. Ovo je dobro. Ovo je jedno. Ti mislim da dobro radi. I mislim da dobro radi svima. A.